Dobro. Dakle, veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule. Tu je Ogi sa mnom. Zdravo. Danas ćemo da radimo jedno otvaranje konzerve, da probamo duvan koji, ja mislim, ni Ogi, a ja nisam probao do sada. Ali evo prvo da kažem iz koje ću lule ja da pušim. Pošto znam da Igi ne koristi ove kukuruzne lule za sada, to je jedan od razloga zašto koristim ovu lulu, a drugi razlog je to što je ova lula meni danas stigla od našeg brata Rušida iz Novog Pazara sa restauracije. To je jedna Rossi lula, nije Savinelli, Rossi je, znači, kako se to kaže, sestra firma ili ćerka firma Savinellija, to je Rossi Rubino. Ova lula je naime bila lakirana šelakom i krenula je, znači, ovde dole, a postavit ću vam fotografiju da vidite, krenula je ovde dole, znači, da se klobuči, da puca taj šelak i sve živo, i to je naš brat Rušid sredio, znači, ona bolje izgleda nego kada sam je kupio bio. Znači, on je ostavio ovako u naturalu, znači, odradio je to neko lepo poliranje, pretpostavljam karnauba, i ova lula je bolja i lepša nego što je bila. Hvala još jednom, Rule. A punit ćemo je ovim ovde duvanom, to je, znači, small batch, Corneli Dilov iz serije The Old Ones i zove se From Beyond. E sad, ako meni Ogi dozvoli, ja bih ispričao priču prvo o ovom duvanu, onako kako sam to čuo i video, a verovatno ako ste i vi gledali od čika Jeremy Reevesa, čoveka koji je, znamo, znači, prvi čovek kompanije Corneli Dill. Naime, te neke davne, ja mislim da je ovaj duvan izašao 2019. godine prvi put i izlazi svake druge godine, posle toga svake druge neparne godine, ako se ne varam. Znači, 19. 21. 23. i evo ove godine je izašao ponovo. A nastao je tako što je Jeremy Reeves pušio staru jednu konzervu, je našao i otvorio staru konzervu Dunhillovog Nightcapa iz 90. godina. Ni on nije tačno siguran, kaže, nikad ne zna one njihove oznake na konzervama da protumači, i palo mu je na pamet da sa onim komponentama koje je imao tada napravi duvan koji će biti sličan, jer, kaže, oduševio se tom konzervom koja je stara bila 30 godina i više. Oduševio je, naročito kaže da su ga oduševili ti orijentali. Koliko su oni potentni, koliko su cvetni, koliko su, znači, i ovaj duvan sada, u 25. godini, je napravio opet nešto. On kaže, ne može on da dostigne to, ne može sigurno da napravi duvan koji će biti identičan tom duvanu koji je pušao iz te konzerve od stare 30 godina, ali je eto pokušao sa tim komponentama da napravi nešto. Naime, evo, Ogi bolje vidi. Pročitaj, Ogi, molim te, evo ovde, od čega se sastoji, znači, ovaj duvan? Evo ovako, kaže Premium Turkish Latakija. Iz koje godine? Kiparska Latakija iz 2004. 2004. godina, znači. Pa onda ovako kaže Eastern Red Virginia 2017. Bright Canadian Virginia iz 2022. Pa onda kaže Taj Izmir iz 2019. i Greek Basma 2022. I na kraju je onako podvučeno zelenim, što bi se rekao, Louisiana Perique, St. James Perry, znači njihovi, znači
Otprilike sličan sastav kao što je Nightcap. Tu ima Perika, tu ima Latakije, tu ima Virginije i ima tih orijentala. Ali bar on tako kaže, a to ćemo da vidimo sada, ova konzerva je neotvorena. On kaže da je ta Latakija nešto specijalno iz 2004. Ovde dve vrste Latakije, ima kipranska Latakija, ima turska Latakija. Mislim da je kipranska iz 2004. a turska je novija. Znači iz 2004. kaže da je ta Latakija neverovatno blaga, neverovatno onako mekana, fina, prosto klizi. A orijentali, ova basma i izmir, čak ih je stavio i u malo jačoj proporciji nego što to inače ide u ovaj. Znači, ovo je preslatka, bar tako on kaže, kombinacija. I ja jedva čekam da otvorim ovu konzervu. I evo, to ću sada da učinim i da napunimo znači, šta kaže, small batch, Cornell i Dill, to smo navikli i sva sreća samo jedan papir. Pa, klasičan miris engleske mešavine, znači smoky, osjeća se ta Virginija, osjećam znači tu senastu Virginiju, ali ovde meni taj orijental, bar po mirisu, meni taj orijental baca to cvetno nešto, a? Da, možda najviše, da. Možda najviše i to, da. Znači, kao na livadi, bukvalno, sam tako mi. Da, baš nas je zapahnuo miris kad smo otvorili. Jeste, baš je onako potentan, tako i on čovek kaže potentan miris. Hajde da punimo odmah i da palimo. Nemamo nešto mnogo vremena, koristili smo evo nešto ovo malo vremena i da se vidimo, da popijemo kafu i evo da snimimo ovaj klip, jer moje dve devojke bi trebale za nekih, pa da kažem 20-ak minuta da dođu. Taman, eto da iskoristimo i da probamo ovaj, kako Jeremy Reeves kaže, jako, jako lep, prijatan, jak i nikotinski i inače jak, ali izuzetno sladak i smooth. Kako da prevedem smooth? Onako, gladak, glatko. Upeglano. Može, upeglano. Naravno, kad je Uroš tu, obično ja ne zatvoram usta. Uroš me pominje, evo, pozdravljam ga ovom prilikom. Pozdrav. Da. Kad je Ogi tu, obično ja ne zatvaram usta. Ali dobro, kad volim da pričam. Da. Ajde ti sad malo pričaj, ja ću zapalim. Da, preuzivam štafetu od Gorana. Pa ništa, ovako, Goksi, na početku da se zahvalim na pozivu. Znači, zaista je lepo i zadovoljstvo snimati ovako nešto, praviti recenziju, otvoriti ovako duvan, jer i evo da iskoristim odmah priliku i da pohvalim javno Gorana i na grupi i na kanalu, jer ovi, naročito i ovi i poslednji videi koje je radio do sada su pravo blago za sve nas lulaše, naročito za ljude koji počinju sa lulama. Možda se malo i ponavljam, ali stvarno svi ti klipovi, recenzije, neka pojašnjenja duvana i njihov istorijat je dragocenost danas, to što Goran radi, tako on je skroman inače, ali evo ja koristim priliku da ga i pohvalim još jednom, tako da hvala ti, brate. Pa nema na čemu, hvala tebi na podršci i pohvali, ali u principu sve što ja pričam toga ima inače. Jedina je razlika to što ja pokušavam ljudima na ovom našem jeziku da nekako dočaram to što
inače ja ne izmišljam toplu vodu, niti ispravljam krive drine, znači ja samo prenosim ono što sam upijem, sam naučim, eto. Znači ništa tu specijalno nema, osim što je na ovom našem jeziku i osim to što, ajde sad malo ja da budem neskroman, što ljudi kažu, čujem sa strane, da ljudima, eto, nekako odgovara način na koji ja to radim. Drago mi je zbog toga. Što je ovo lep duvan? I ja prvi put probam ovaj duvan, znači i ovako na prvu dobar. Da, na prve dimove meni je ovo odlično. Ali mislim da će tek da se razvije malo kasnije. Ova, ja ne znam da li je ta Bright Virginia kanadska toliko slatka ili je upravo to priča Reevesova o toj Lataki. Ja ovu Lataki uopšte ne doživljavam sada trenutno u ovom duvanu kao što inače u latakijskim mešavinama uopšte nije taj ugođaj. Nije to toliko smoky kao što je moja Latakija, mi je drugačija potpuno. Ja evo neki prvi utisak je da mi je orijental onako blago. Kroz Da, uz malo perika onako biberi, znači. Baš onako, ali baš prijetno, baš. Sad da vidiš, ti si nešto kasnije zapalio od mene. Teže da vidiš kad krene da sladi. Ovo je lepo. Ovo je u orijentali. Kako rade orijentali. Dve vrste Latakije, dve vrste Virginije, dve vrste Orijentala i perik. Nema Kentucky, ja mislim da kod Nightcapa, da li mi se čini ili ima nešto malo Kentuckija, čini mi se. Moguće, ali ne sjećam se ni ja tačno. Ne mogu da se sjetim, najviše, toliko je. Ovde ga nema. I ne treba ga biti uopšte. Da, orijentali su meni ovde, Da. I začinski kroz nos su, znači, baš onako, a nije biber, nego baš jak neki začin, neki kari, neko ludilo, znači, i plus, ja mislim da je ta Latakija slatka. Znači, plus je slatko, znači, ovo je kao, ja ne znam da li ste vi kao klinci, verovatno jesi, Ogi, bagrem. Jesi uzimao cvetiće bagrema? Na proleće. Na proleće, pa jesi radio to? Da. Ja se sjećam ko klinac, peli smo se na bagrem i uzimali smo cvetiće i to je toliko slatko bilo. Mene sad ovo podsjetilo na to. Da. Znači kao slatki onaj, gledali smo Pčelicu Maju, na primer.
pa ona leti sa cveta na cvet, pa smo svi ko klinci zamišljali da je to što ona skuplja, da je to toliko slatko, da je to toliko lepo, onaj polen u stvari, cvetni polen. Takav nekakav doživljaj ja imam. Samo da dodam, znači, u mom mišljenju pre svega orijentali i perik. Ta latakija, bez obzira što je ovde navedena, znači prva te obe vrste, pa ne znam, možda će malo zvučati čudno, ali ja je vrlo malo osjećam. Ne znam zašto, mislim... Ja bih rekao malo, ja je osjećam drugačije. Meni je drugačija potpuno latakija nego što sam navikao latakiju da osetim u mešavinama, inače latakijskim mešavinama koje pušim. Znači, drugačija mi je. Mislim da ona najviše šećera ovde pušta, ne toliko ta Virginija. I perik je... To što ti kažeš, kombinacija ova dva orijentala i perika, znači... Negde imaju primat. Orijentali i perik, definitivno. I onaj... tako da kažemo... Posle da kažemo... Aftertaste, hvala ti, aftertaste. Da, upravu si. To je to. Upravu si. Ali neko je pominjao, ja sam gledao neke klipove, čisto malo da bi eto proučio pre nego što otvorim konzervu, da vidim šta ljudi misle o ovom duvanu. Pa se tu pominju neke voćkice, pominje se neko suvo voće. Ja rekao sam, znači, mene ovo podsjeća da kad ubereš cvet onog bagrema, razumeš, pa ga na taj polenasti slatki osjećaj. A opet perik mu daje. Da. Sad kad krenemo da šta bi bilo, kad bismo mogli da dodamo nešto ili oduzmemo, to je sad drugo, ali... Ne znam, ali ovo je, kao što sam rekao za onaj Quiet Nights, imam tu senzaciju da želim da progutam dim, da želim da ga... Da ne da ga izbacim napolje, nego baš da ga progutam, kao da ga pojedem. Toliko je, da. Ja bih ovde, recimo, malo još tu slatku Virginiju dodao da onaj, eto, za neki moj ukus, malo bih pojačao nekako mi, ali, mislim... Nismo pričali o izgledu, pa ne znam koliko to može da se vidi, ali to je klasičan ribon. Da. Znači, ona nema toliko, ta latakija je tamna, vidi se, ali sad što se vide dve vrste latakije. Evo, pogledaj ova i ova druga koja je tamnija. Ne, ovo je perik. Ovo je perik, ali evo ga orijental, vidi ga. Bright Virginia koja je malo onako drugačije rezana. Orijentali, koliko ja znam, orijentali se uvek režu ovako nekako čudno. Valjda zato što je mali list, pa evo ga, vidi ga, orijental, ovaj. Da, on je tu najmanji. Najmanji rezani sveta, obično su ti basma i izmir, to su svetli listovi i ima ovde dosta toga. I lepo je rezan onako duvan. Što se tiče vlažnosti, ta manje za ululu. Znači, nema ugriza, bar mene nije grisnulo do sada. Nema ugriza. Vidi je latakija. Ja mislim da je ovo ta
ta Lataki iz 2004. godine, jer ona ima kristale na sebi, čoče, pogledaj kakva je. Pogledaj list. Da, vidi se površinski jedva, ali... Evo je i ovde. Ali da. Da. Ima tu i crvenih manje, ove crvene Virginije, evo je ovde. Tako da, u principu, ajde, neki ribon, da kažemo, mada nisu izjednačeni rezovi ovde. Orijentali su najgrđe rezani, da tako kažem, najmanji, ali sve u svemu, da zanemarimo izgled, čak bi ja zanemario i taj tin note, jer u principu, eto, taj tin note mi je, koliko se sećam, bio malo više smoky nego dok sad pušim, ali sam više osetio orijentale, više mi je to cveće neki začin cveće. Da. I evo, došli smo negde do pola lule, ni pola lule još. A meni je ovaj duvan sve slađi i sve cvetniji. Ne znam, što se tiče nikotinskog, količine nikotina, pretpostavljam da ga ima dovoljno. Nije mi jak ovaj duvan uopšte, neprijatno jak, ima takvih duvana, ali ovaj duvan je meni izuzetno prijatan, to što kaže Reef Smooth, znači gladak duvan, onako fin, upeglan, lepo si ti rekao. Ali ne mogu da ga poredim ni sa jednom mešavinom koju sam do sad pušio, latakijskom. Ne mogu da nađem, ne da ga povežem sa nečim. Posebno. Znači, ljut, opet sladak, opet cvetan. I taj aftertaste mi je jako interesantan, to si upravo potpuno. Baš je onako prijatan. Reči i Reef, sajde idu hladnija vremena i to sve, malo nam je potrebna jača, drugačija hrana, malo nam je potrebno i ovakvih mešavina. Rule Lula je savršena, znači sređena je maksimalno. Svaka čast. Jeste. I lepo izgleda i mnogo bolje izgleda nego što je izgledala. I taman uz ovaj duvan, ja sam mislio da napunim kukuruznu lulu, kad probam novi duvan palim kukuruznu lulu, ali evo, ovaj put ovo. Čujem da dolaze moje dve princeze i eto, hoću da vam poželim hladan dim, da budete dobri, zdravi, probajte ovaj duvan ako niste i eto, vidimo se. Pozdrav.